o mom životu teškom koji je pun dijeta i dilema. Zvogan je napravio jedan mali strip prilog. Pa da vidimo. A šta danas treba da jedem? Ja, cveklu. Dokle više ove dijete, ovo cimanje, ovi show biznis i sve. Hoću da maturim ko normalan čovek. Puf, Ognjene, šta to govoriš? Znači, oduzeo sam se. Saberi se, Ognjene. Pa onda sam i dalje na nuli. Odlično. Šta želiš ponovo, anđele sa ramena? Ja nisam anđeo, ja sam leptir. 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 Okej, šta hoćeš? Jel imaš pljugu? Skloni se istog trenutka. Okej, nisam zato došao. Tebra, tek si na 8. sezoni. Nema mesta takvim mislima, okej? Okej, leptire, sad molim te idi. Dobro, nemoj se ljutiš. Ble, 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 ble.